Pačkom.
Predaj njima. Drago. Da. Ljubite se kao braća u Hristu. Poželi da dočekamo. Poživi zdravi, neka ide. Na mnogo godina Bože da je. Hoćete vi sad, nosite malo čestitku kući da odneseš kolač, malo i ja sveću se zagovoriti koga ćete biti. Da je nedeljno sada, već samo kolač.